Ali ima neki živ u ovaj dom, selski, da uključi bar jedno svjetlo, da ne se sapnem na ove pasonovci i na ove kablove bruka da bitne. Hvala vi. Dosta je jedno. Ja to što mislim da vi pričam i da vi zborim, dosta mi je i polovin. Ali prvo, kaj što je red da vi kažem, dobro večer, seljani i seljanke. Posta. Godina prođe za čas, a dan nikako. Ili ti sve isto, samo njega nema. Ljude koje sam citirao bedoše u pravu, ali ja bih dodao, ostaresmo tupkajući u mesto. Ali ja jesam ostareja i više nisam za ovo sabiranje abrove. Nemam više snagu, nemam više takata. Ne mogu da se bajčem po sokace, da me pecaju buvi i da me komarci i... Zaboravio sam. Sad je nekako drugo vreme, došla neka tehnologija, došli neki čuvaj Bože. Aver kutišići neki ili razni vragovi. Nema niko prive da ne pecaju po šančevi, niti buve da ne jedu, nema ništa, nema Edi Rama iz Trsijeg i šančeve sa sve one njegove primjere, a buve i jeđa normalno iz Barske sa ono njegovo sakućava. Bitno da samo komarce prehranjuje ništa drugo, bitno da mu prođe tender, za drugo nema veze. Zato omladino, uznite se u pamet, pa vidite sa svoga našega Božu, dogovorite se koji će da sabira abrove po selu, jer on ima nevladinu organizaciju, omladinska inicijativa. Sa s njega se dogovorite koji će da sabira abrove. Ja dosta više ostareja sam. A večeras hoću ove abrove da vi pričam malo na drugačiji način, ili ti druže, kaj neku malu predstavu. I zato ako nešto ne bitne baš kako valja, nemoj da zamirate, nego oprošćavajte. Hvala vi na uverenje. Pre jedno 2-3 meseca otivnem ja dali ovu našu jedinu opštinu, jer bu onu drugu ni go ugasili komše. Otido da vadim neke artije za devojče, tu Božo sam treba je nešto da overim, neke artije za školu, nešto. Kako ulegu u zgradu, videdoše me neki drugari, pa tu sa s njih, bande, kako ste, šta ste, gde ste. Iz ljamka smo jednu turu debeli. Od silno ljamkanje ja sam i zaboravio za što sam došao u opštinu. I na Šekerimce u red gde najviše gužva ima. Pun kodnik, sve komše. Savija sam šiju i ćutim. U moju opštinu, tedo da prsnem na leđa, da se i zem živ. Da vi objasnim kakva je razlika između komšije i komše. Komšija je, bre, moj, onaj najbližaj, odeljak. A komša je Agim, Bekim, Kujtim, Feris, koji hoćeš. Počeo nešto da se ždrapim, da se vrpolju neki puždavci, tedaše da mi izjedu po cijelo telo, tedo ih da napuštim, da otivnem doma. Kad za nesreću, čovek u prvi red, na početak red, navalio se na šalter kaj paša i kaj me se odliđuje. Kaj da me poznava? Koji će mene da me poznava u opštinu? Nešto sam poznala, pozdravi smo se i oni otidoše doma. Ispravi se čovjek
diže ruku, pa kad reknu Ivane! O Ivane, pa je ti vre? Pa ili si živ? Pa nismo te videl pred 25 godine dana. Pa malo si mi ostaro ili mesečini, ha? Pa kako familija, kako porodica? Ti sam kako si? U početak, večkrat kajda sam se, kajda me presekra, kajda sam se zbunio, vikam, kuj će mene da me poznao, znaš ovo što još konša. Ali, kad se dobližao do mene, prepoznam od čoveka. Idris. O, Idris, pa ti si živ. Rat je bio, bre, a ti si izgleda uteka. Mislim, pobegao si za Nemačku sa sve braćom. Ali mogao si i da ostaneš tamo, sad bi ni bio jedan komša manje u Kosovu. O Ivane, pa ti misliš da je u Nemačku sve med i mlijeka, da je sve super? Polažu tebe. 4 godine dana smo radili u Nemačku, kao konji. Svaki dan. I kad smo vidjeli da smo budale, ja smo vratili u Kosovo. Ali braće se stanili tamo. Pred 4 godine vratio još jedno brat. Ali isto budala, kad je vidio da je budala, ali neće da prizna da je bolje ovdje što je u Kosovo, nego šta kaže, šta je super u Nemačku, šta je super standard, šta je super sistem. Pokad mi kaže meni tako, pa ja mu kažem njemu, ali dobro, pa što nisi stani u Nemačku, ako ti je super standard, ako ti je super sistem, nego si vratio u Kosovo. Pa kad ti je bio dobro u Nemačku, cijel dan radiš kao konj, neće da ti daje jedne čaše vode. Pa što si vratio u Kosovo, što ti nije dao papire, nego ti kaže, curi Kosovo je free država. Sad, radi to kod Beđeta vozi neki šljeper. Budala, super mu je, kaže. A ja dolazim u Gračanicu kod moje drugare, kod moje komšije. Radim biznis. Uzmem pojeftino, prodajem malo pa skupo, pravim neku dolaveru, nešto, ali čisto nekakve nema veze. Ali, Ivane, ja kad dolazim ovdje u opštine, ja ne dolazim kao ti budala, da stanem u red i da čekam. Ja kad dolazim sa punim rukama, sa poklonima, sa darovima, sa kovertama. I tako kad dolazim sa punim rukama, ja mogu da otvaram koji hoćeš kancelariju, hoćeš ovdje dolje ili gore u sprat. Pozavisi koji biznis je u pitanju. A ti, Ivane, šta si dolazio? Koji problem imaš? Šta ne kažeš mene? Ali juče da sam ti video ili preko juče bi ti završio za čas, ali danas poteško je, ima da čekaš, gužve je. O, Idrize, nemam ja problem sa vas konče. Vami vi je dato, nami nije uzeto. Tako je, kako je. Biti će se obrne neko vreme, pa će bine drugše. Mene me mučiju moji. Od svoje se dobiva čilo, tuđina jok.
Moj predsjednik, umjesto da se uzme u pamet, on presupčeja skroz. Malo mu je što vami vi dade sve što moga da vi da, još da vi ga prepiše Kosovo, ne daj Bože, nego namini oduze sve, rasterani familiju, rasterani decu, rasterani porodice, ostavi nekako vrapčiće na bunjištu. I sad, što se setija mozak? Će donese 100.000 crnčuge da vrtišu po Srbiji. To onda popuni to što mu otišlo. I Srbije poželi da mu idu, i deca, i omladine, i sve. A kuj će to da rani? Kuj će to da leči? Oni svi zaraženi raznom boljku će ni da nesu. Kuj će to da plaća? Pa neće da gi dava minimalac kaj nami, nego će budu zaštićeni kaj beli med. Ako su gančani. Jer se kaže pravilno gančani ili ganci, pošto su iz Gane. Pa za neku godinu oni će budu gančani iz Srbije, a mi, što će biti nama? Polovin ganci. Izemti takvu politiku. Po Ivane, bre, pa čekaj malo. Pa nema da ljudiš, ne pusti politiku. Ajde da idemo ja i ti malo preko puta, kod Ljubiše, pa tamo ćemo da pričamo neke posebne priče. Kako familija, kako porodica, ti sam kakvi si.